nego što budemo bilo šta rekli. Želim vam pre svega da poručimo, dakle, da odamo poštu od minut čutanja pre svega Oliveru Ivanoviću, koji je pao u svojoj borbi, u političkoj borbi, da odamo poštu lekarima i svima koji su umrli od korone i koji su ostali život na lekarskom prostoru. Dakle, minut čutanja se sedi. Neće da čuti. Danas počinjemo ono što se traži u ovoj zemlji godinama, a to je naša borba, naroda borba, borba da se stavi tačka na pljačku. Dakle, niko ne sme da nas pljačka. Niko! Ovo je kako početak protesta, tako i naše borbe i borbe u Srbiji. Dakle, u to ime će vam se obratiti Mija Amon ispred preduzetnika. Mija, molim te. Evo, čas vidite koliko ljudi zaista koliko ljudi je okupljeno. Idemo do raskrsnice ovde kod Skupštine. Znači vidite kadar odatle, koliko ljudi došlo na ovaj protest. Toko se govori, kolega Gradimir Potić prati govore. Udruženje zaštitnih preduzetnika se bori za normalne uslove poslovanja i veće prava zaposlenih u privatnom sektoru. Godinama unazad osjećamo... Dakle, zaista veliki broj ljudi je ovde okupljen. Zaista veliki broj ljudi okupljen, ono što za one koji možda nisu upućeni u razloge ovog protesta. Dakle, no, protesta su ovako solidarni i preduzetnici koji su pogođeni zbog pandemije koronavirusa, zbog ekonomske politike, nekakvog ekonomskog tigra. Kao i... Kao i freelanceri, ljudi koji svoj posao obavljaju preko interneta, obavljaju makom za inostrane firme, za ljudi inostranstva, ljudi koji sa znanjem koje su stekli, bilo to formalno i neformalno, nisu mogli naći posao u zemlji Srbiji. Ti takvi ljudi su taj posao našli sami sebi našli posao, sami sebi omogućili sredstva za rad. Znam takve primjera dosta ljudi su sami kupovali opremu koju bi potrebno za to bilo koji posao da je u pitanju izaci postoje, bilo to da je internet, bilo to da je struja, bilo to da je samo oprema, ako pričamo o poslovima koji se bave video, fotografijom i tako dalje, tu potrebna video, audio oprema, fotografska oprema, potrebni su računari, potrebna je internet, dakle, i ništa toga ova zemlja nije omogućila tim ljudima. Ti ljudi su, opet kažem, sami sebi to omogućili, sami sebi borili i sami se to platili. Ima i da tipi takvih ljudi traže da retroaktivno u 5 godina nazad plate porez. Zašto to? Čemu to?
da li ekonomski tigar jede freelancere? I šta se dešava? Nalazimo se dalje na protestu, dakle, freelancera i preduzetnika ispred Skupštine Srbije, ispred Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, govori Sava Manojlović. Savo, zašto si ti danas ovde na ovom protestu? Od početka podržavamo freelancere u ovoj borbi. Činjenica da 5 godina država nije naplaćivala, da imamo zastarele propise, znači vrlo prosto da ne mogu samo oni na koje se zakon odnosi da budu krivi, nego i oni koji su taj zakon morali da primenjuju. I s druge strane imamo jednu neverovatnu disproporciju, a to je da se ovde subvencionišu strani investitori gde se zapošljava jeftina radna snaga, a istovremeno se ne stimulišu ljudi koji rade u jednoj od najprofitnijih grana i koji mogu na taj način da doprinesu preporodu ove zemlje. To je jedna duboka nepravda i vi te ljude terate iz ove zemlje, praktički želeći da ostanemo zemlje jeftine radne snage i staraca. Jedna dilema koju ja imam po pitanju oporezivanja samog freelancera je to što su to ljudi koji sa svojim znanjem, bilo to formalno ili neformalno, nisu uspjeli da nađu posao u ovoj zemlji. Posao su našli sami sebi, sami skupili novac za opremu, za internet, za sve što im treba da bi obavljali posao vezan za freelance. Da li bi oni još i trebali budu oporezivani ove zemlje ako su već oporezivani u državama iz kojih su ljudi koji ih unajmljuju? Pa, pazite, prva stvar, svako treba da plaća porez, ali je suština šta on dobija za taj porez. Znači, svako od nas bi hteo da porez koji plaća ide u škole, obrazovanja, policiju koja će štititi naroda, ne tući ga. Tako da u tom smislu nema dileme. Ono što ste vi takođe u pravu jeste da je freelance i uopšte IT sektor, to je sektor koji lako može da pobegne, on je mobilan, on ne mora da radi ovde, on može da ode na neko egzotično ostrvo koje je poreski raj i odatle da plaća manji porez i da ne bude registrovan ovde. I država ako želi da ih zadrži, mora da bude izuzetno fleksibilna i da da sve svoje napore, da kažemo da njih zadrži ovde i da njima bude što bolje, ali će onda biti i državi što bolje i svima nama što bolje. Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, koliko sam ispratio, je bilo uključeno, dakle, u celu ovu priču, učestvovao si i na radnim protestima preduzetnika i na tribinama i tako dalje. Meni interesuje šta je ono što je glavni problem ovde? Da li je problem to što se to retroaktivno primenjuje zakon? U pravnom smislu. U pravnom smislu. Zato što poreske odredbe jesu postojale i one nisu imale obavezu. Ali same poreske službe nisu znale da primene taj zakon i sam taj porez je poreski zakoni su u velikoj meri zastareli i naplaćuje se i puno drugih dažbina. Imate problem što se sada traži da se plati i zdravstveno osiguranje. Iako ljudi za taj deo kad se oporezuju nisu koristili to zdravstveno osiguranje. Vas teraju da platite, tu zaista jeste taj problem uslovno rečenog. Obaveza je postojala i ranije, pa tu nije retroaktivna primjena zakona, ali vama sada naplaćuju nešto što niste koristili. Znači, ako 2018. niste koristili zdravstvo, zašto biste ga sada plaćali? I to je problem tih nekih zastarelih propisa. Gospodine Manojloviću, hvala vam na ovoj, da kažemo, pravnoj strani cele ove priče. Hvala na to što dole Srbije. Hvala vama i evo pozivamo sve ljude da se pridruže koji se još uvijek dvome protestu. Da. Dakle, eto, mogu čujete još jednu, da kažemo, pravnu stranu cele ove priče. Ovde za Srbin Info, Vojin Radovanović. Gledajte se na ozbiljnost kod vlade Srbije. Ovde je, dakle, jedno od stajališta, tako kažem, toko su govori, a sad ćemo da vidimo koliko je ljudi okupljeno na ovom protestu. Kaj da kažemo da se nose zaista zimske jakne, ali nije veliki sneg, tako da vrlo nisu mnogo debele zimske jakne.
duž ove ulice, da vidite koliko se građana ovde okupilo. Napričamo krug jedan. Oni koji duguju poreze ne u milionima, nego u milijardama. Odi njih brane. Upravo tako znamo šta su oni. Dakle, napali su nas, pojedince, obične ljude, i mi smo rekli jedno veliko ne. I zato smo od večeras ovde, da im kažemo jedno veliko ne. Ajde da vas čujem, idemo dalje, ljudi! Poruka za Srbiju, svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice!
Evo da vidite na krivini ovde kod Vlade Srbije koliko ljudi ima. Koliko se zume kolona dalje ide ka Trgu Nikola Trgu Slavija. Masi imao sam osjećaj da je manji broj ljudi, ali ovako, van mase, moram da kažem da zaista deluje da je... Ajde da ne prenadljujem sa samim procenama, s obzirom da se nose zimske jakne, ali da kažemo da... Pa, par hiljada ljudi je ovde okupljeno. Par hiljada ljudi je ovde okupljeno. Možda čak i 10.000. Mada, ne znam. Evo, to je začelje kolone. Evo ga kolega Gradimir. Kolega, imate vi neku procenu kao stari iskusni ovako na protestima, koliko ljudi je ovde okupljeno? Pa ima 10.000 i više, sigurno. Ima. To je negde i Miroslav Parović baš istakao da 10.000. Ja sam malo neiskusni u ovom radu o tebe, daješ, pa rekao da pitam starije kolegu. Eto, i kolega Gradimir kaže negde neki 10.000 ljudi da ima ovde okupljeno, tako da, eto. To je to, to je kad su ljudi solidarni, to je kad su ljudi zajedno, kad... Znate, ovde nema 10.000 freelancera, da nema 10.000 preduzetnika, sigurno. Znači, 100%. Ovde su ljudi koji... To je porodica sigurno, to je prijatelj, ovde su ljudi koji, možda i ne znam niko ko je preduzetnik ili koji se bavi freelancerski posao. Ovde vjerojatno ima i ljudi koji ne znaju šta je tačno freelance. Ali to je ono, to je solidarnost, to je sloga i to je ono da kao pomogneš onome kome je teško, pomogneš nekome ko je u problemu. Jer kada bi svi išli, da kažemo odvojeno, i odvojeno se borili za svoje lične probleme. Znači su imali slučaj u kao prethodnim godinama, na prethodnim protestima, to se lako razbija i manje tu broj ljudi. Pa ovo je ipak ovako, ovo je stvarno. Evo, možda ja znam da je bilo dosta na protestu, na primjer zagađenje nisam bio prošle subote, ali moram da kažem da mi svi da ovde ima više ljudi, ali to su socijalne teme. Kad ne vide iz vaše fotelja, ona i te deca iz komšiluka. Nikad nije tražio, traže da damo naš život prethodnih 5 godina rada, 5 godina što su se borili sami, niko nam to nije obezbedio. Dakle, mi nećemo dati naš rad, mi ćemo ga braniti. Kako ljudi? Thank you.
Svako ko pokuša ovaj narod da pljačka, staćemo mu na put, svaki put, da li nas lično, da li nekoga drugog. Danas je izašla mlada Srbije, danas je ono što mi branimo, dakle naše godine su evidentne, tu su i sugrađani za nama. Ja ih pozdravljam, sve koji su došli da nas podrže, jer to je pravo po našem. Tako je ljudi, tako je. Sve ovo vreme, od kad smo krenuli, poruka je naša bila, slogan je bio, koji već sad cela Srbija zna, a to je svi, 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 svi kao jedan, svi kao jedan, svi, svi, svi kao jedan, svi, svi, svi kao jedan. Tako ljudi bre! Ovo je takođe poruka za sve one koji su govorili da nikad nećemo izaći na ulice. Izaćemo svaki put, i to ne samo za porez, izaćemo za svaku pljačku, za sve ono što rade naše zemlji. Staćemo i na put u svih gradovima ove zemlje, a u Beogradu na kraju. Ja znamo šta su ljudi su, lopovi! Još jednom da se zahvalim svima koji ste danas poštovali ono što smo odlučili, da nećemo da pravimo nerede, da ćemo nositi maske i da ćemo paziti jedne na druge. U ovim vremenima je to bitno da pazimo, da gradimo solidarnost, da narod stane jedan uz drugoga. Dakle, ljudi, samo zajedno, udruženo, do pobede! U solidarnosti je naša snaga, u jedinstvu je naša snaga. Hvala ljudi svima, da još čujem još jednom! To je to za danas ljudi, pozivam vas sve, javit ćemo kad krenu pregovori u ponedeljak, da se pojavite, da vam vide, da nas ima i da nećemo da stanemo i da je pritisak tu. Dakle ljudi bre! Svi koji su došli sa autobusima, neka sačekaju ovde, autobusi će doći. Vidimo se sledeći put, narode, vidimo se! Imaš moj ime, piš tamo. Ok, sad na ovaj Miron Pogačar, ti si, da kažemo, jedan od organizatora ovoga skupa i jedan od najistaknutijih govornika danas ovde. Kakve su tvoje impresije oko ovog skupa? Verujem da si pun energije dalje. Apsolutno, dakle, večera smo se dočuli nečemu što cela Srbija čeka. To je da se izađe na ulice, kao što smo izašli prethodnih godina i u julu i, dakle, i drugim povodima. Ove godine ovo prvi izlazak i bilo je zaista masovno. Atmosfera odlična. Ljudi su izašli sa osnovnim jednim problemom, a to je šta država želi da radi. Nama koji radimo na internetu, da, naplaćuje porez i to unazad 5 godina, što ukupno donosi negde oko 80% od toga što smo zaradili. Dakle, to je apsolutno jedna vrsta pljačke na kojoj mi nećemo da pristanemo. Danas smo se organizovali iz cele Srbije, dakle, udruženje koje sam ja predsednik, smo organizovali, dakle, autobuse, bukvalno iz cele Srbije, doveli smo preko 1000 ljudi u Beograd. Neki ljudi koji su bili u masi kažu da je bilo negde oko 10.000 ljudi. Ja ne bih izlazio sa procenom, s obzirom da smo nosili zimske jakne i kapute, tako da, da. Moguće da je subjektivni doživljaj veći nego od realnog. Mene zanima dva principa i dve teze koje si često provlačio sad kroz svoje govore. Da. Jedan je, prvi je to da ste vi za porezivanje, ali niste za pljačku. Šta to znači? To konkretno znači da ovo što pokušavaju trenutno da primene, da nam naplate porez unazad, i to po tim stopama, to su i porez, doprinos i kamata, da prosto ljudi znaju, je nesprovodivo prvo, drugo, taj zakon je potpuno nakaradan i on je stajan 20 godina. Dakle, ne može da se primenjuje zakon na nešto što do sada nije postalo, to je rad na internetu, na ovaj način. I samim tim, to je jedna vrsta pljačke,
jer država nakon 5 godina, nakon što ništa nije radila, je odlučila da potražuje sve to sa kamatama i samim tim da nam ono onemogući da živimo i radimo kao normalan svet, kao svi ljudi u ovoj zemlji. Druga teza koja je takođe bila zastupljena, to je teza solidarnosti. Ovde sa vama su bili i privrednici, ali i ljudi koji, mislim, nemoguće da svi ovi ljudi nisu ni privrednici, ni freelanceri. Vidimo zaista solidarnost na ovim socijalno-ekonomskim pitanjima i ekološkim pitanjima. Ekološkim pitanjima, i to ja mislim da će obeležiti ovu godinu. Ova godina je verovatno godina i krize. Dakle, svi ćemo osetiti na sebi, osetili smo i mi koji radimo preko interneta, ima manje posla, ljudi se otpuštaju, preko 200.000 otpuštenih imali smo prošle godine i oko 80.000 otkazanih ugovora, znači ukupno to je 280.000 ljudi ostalo bez posla. Mi želimo te ljude na ulicama i želimo da budemo i solidarni sa njima, ne samo sa njima, nego sa svima koji se bore na pravi način i za prave ciljeve, kao što je i vazduh, kao što je i bezbednost u saobraćaju, a kao i što je rad, kako rad na internetu, tako i bilo koji drugi rad. Dakle, solidarnost je prisutna, večeras su tu bili Beograđani, dakle, svi su tu bili, i stari i mlađi, zaista, mi jesmo mladi, dakle, naša profesija je takva da većina mladi to rade i mladi su večeras bili u najvećem broju, ali bilo je stari sugrađana, tako da svaka čast. Za kraj, ti si predsednik tačno kog udruženja? Predsednika udruženja radnika na internetu. Hvala. E, to je to.